Ponosni tata Bane Mojićević retko kada poželi da napusti svoj dom u kojem je pravo dečije carstvo. Ipak, zatekli smo ga od ranog jutra na jednom splavu kako ispija prvu jutarnju kafu, te nam je poverio da je ugrabio trenutak za opuštanje na reci, dok mališani još uvek spavaju. Situacija je vrlo interesantna, vrlo simpatična. Sa dve male bebe, to onaj ko ima bebe u kući zna kako je. Nikad nije dosadno, nikad nemaš neki prazan hod, znaš, uvek imaš obavezu prema nekome, kad jedno spava, drugo je budno i obrnuto, tako da super je. Što se nas tiče, bismo samo nastavili nekim kontinuitetom posla Radoša, ali opet je dovoljno mala i dovoljno velika razlika da imaš dve bebe u kući, pa nismo još izašli iz pelena. Iako često nije ispavan, Bane Mojićević ne skida osmeh sa lica, jer u domu ima pravo dečije carstvo u kojem je sin Radoš oduševljen zbog nedavnog dobitka sestre Maše. Nisam ništa ni očekivao, niti sam nešto, normalno sam priželjkivao da lepo prihvati sestricu i da reaguje pozitivno, ali da će toliko biti ushićen i oduševljen i da toliko se neće odvajati od nje, nisam očekivao sigurno. Baš je neviđeno razostan kad je pored nje i non stop se maze, non stop je pipka, non stop je mazi, tako da je baš su preslatki onako. Mislim, milina je da vidiš da tako deca odrastaju, znaš. S obzirom na to da je na Facebooku okačio fotografiju u adekvatnoj opremi nakon porođaja, pitali smo ga da li je prisustvovao spomenutom činu. Ja sam bio u porodilištu, ali nisam želeo, jer je svakako nisam ni mogao, jer je bio carski rez, nije bio prirodan porođaj i onda, sve jedno, i da je bilo prirodno ne bih voleo, jer šta znam, nisam neke pristalice toga, iskreno. Naravno da sam tu uvek da pružim podršku i da budem tu, da ona zna da sam ja tu negde blizu, ali baš da budem pored nje, kao u boksu za vreme porođaja, ne. Bukvalno sam je 5 minuta posle porođaja video, još nisu je ni okupali, ni sredili, mislim, bili smo tu odmah pored, pored babica i pored cijele ekipe, tako da smo pratili te bukvalno prve neke korake, prvo vlačenje, prvo previjenje i tako dalje. Šta znam, meni je tu nekako prirodno i normalno, jer sam, opet kažem, ne tako davno prošao jednom kroz ceo taj ciklus i onda mi je skroz normalno, jer ja sam naviknuti na brigu o bebama onako maksimalno, znaš, tako da. I što se tiče i kupanja i preslačenja i dobro, mama je hrani naravno, ali ja sam tu da priskočim u pomoć za sve drugo što treba. Bane nam je otkrio i da li čerkica podseća na nekoga iz familije. Nije mi zaličila ni tad, ni dan danas mi ne liči ni na koga. Ona je skroz, ne znam na koga liči stvarno. Mislim, moje je svaka, ali koga liče vidjet ćemo. Zanimalo nas je i kako su supruga i on došli na ideju da ćerku nazovu imenom Maša. Odlučili smo oboje, u stvari to je sad ona priča koja je već dosta poznata, da ne znam, žene, to je supruge, biraju ženska imena, a muškarci muška. Međutim, kod nas je to, znaš, nije baš išlo tim putem, jer smo se mi kao i dogovorili, znaš, da ja biram muško ime, ona žensko. I oko ženskog imena smo se dogovorili odmah, bukvalno imali smo možda 2-3 opcije. Ali kad smo prvi put saznali da čekamo dečaka, onda je bilo znaš, povuci, potegni, dok se nismo dogovorili. Tako da za Mašu znamo da će biti Maša već 2 godine. Nema sveta, ni planete, te ne može stići dete. Ime Maša trenutno je vrlo popularno, budući da je i Nemanja Stevanović isto tako nazvao svoju mezimicu. Baš smo se čuli pre neki dan. I kaže, brate, Maše su čudo, je rekao, da znaš da jesu. Tako da, imamo nekoliko Maša u okruženju baš, i komšije, neki prijatelji imaju Mašu, i
eto i Nemanja, tako da, šta znam, lepo je ime i nekako se ide i uz prezima i uz brata, nije velika razlika, nismo hteli sada nešto, izmišljamo neku toplu vodu na neke gluposti. Ono. Srce mi otrovno, cveće, cveta, al nikoga neće, ja bih da nastavim, ali neće bol da prođe. S obzirom na to da Iver ne pada daleko od Klade, ne čudi što Bane svoje nove pesme testira upravo na ukućanima, te ističe da sin Radoš odlično zna da prepozna budući hit. Ne znam da li je to do pesme ili verovatno Radoš reaguje na moj glas. Znaš, pa ono, koju god moju pesmu da čuje, on reaguje. Znaš. Non stop se ta muzika vrti kod mene u kući, znaš. I onda mali džuska, ono, i uz te nove pesme, uz te koje tek treba da snimim, a i uz neke stare. Pogotovo kad neće da klopa, to je, ono, to je najbolji lek, znaš. Pustiš mu spot, moj, bilo koji, ne znam. Još ne zaboravljam, svaka druga na tebe podsjeti. Ili padne mu iz zagrade, tako nešto. I to je hipnoza, znaš, ono, u tom trenutku samo... Da nije, i svaka druga na tebe podsjeti. Došlo je vrijeme i da mladi otac poradi na svojoj fizičkoj spremi, te smo se malo kasnije sa njim zaputili u jedan studiju u kojem održava kondiciju. Da je vredelo ili možda nije. Hell is gone and heaven's here, there's nothing left for you to fear. Shake your ass, come over here. Nakon početnog zagrevanja, pevač je bio vidno zadihan. Ovo je zbog vremena napolje. Pošto je ovde sparno, znaš, pa onda izlazim, šalim se, pa ovde... Mislim, ovo smo sad demonstrirali kao jedan krug koji je... Možda predstavlja dva neka ozbiljna treninga koje radimo, ali posle nekog ciklusa, ne znam, od onako mjesec dana dobrog rokanja, znaš, ono, da uđem u neku fazu da ono, izdržljivosti i snage i kondicije. Znaš, sad sam napravio pauzu u mjesec dana i onda je to malo mučenje, ali tako uvek. Znaš, sve što je lepo, ono, kratko traje, a treba ti mnogo snage i mnogo energije i volje i svega da postigneš, znaš, a tako je lako srušiti i uništiti, znaš. Tako da za mjesec dana se čovjek lako olenji, uspava, ali sad sam se prodrmao dobro. Jer ovo što nije šala, znaš, ono, možda izgleda na oko neozbiljno, ali mi je ovdje stvarno vrlo jak intenzitet treninga imamo za kratko vreme. Znači, to nisu treninzi oni koji su klasični po teretanama koji traju po sat i po dva, znaš, ono, sa istezanjem, sa ispijanjem proteina, vode i tako dalje. Znači, ovdje se stvarno roka, ono, 45 minuta dok ne legnem u parter dole, bukvalno. Tako da je, stvarno treba da se čovjek odmori, znaš, ono, moraš da ispoštuješ sve da bi imao neki rezultat. Odmor, pravilna ishrana i dobra volja, to je to. On dođe ovdje kod mene, mi istreniramo taman toliko jako i kratko da on posle toga ima dovoljno energije da bude produktivan sa svojom porodicom, sa poslom kojim se bavi i da može da na tom segmentu pruža najbolje rezultate. Ovdje kod mene stvarno razbije kakve rezultate pravi. Budući da znamo da je prezauzet kako poslom, tako i privatnim obavezama, pitali smo Baneta gde pronalazi motivaciju. Ja sam kao klinac ono bio sportista. Aktivno sam se bavio košarkom i onda u svemu što radiš imaš nešto ispred sebe, što znaš, u šta gledaš i čemu stremiš. A ovdje je malo nezgodno zato što ja radim, ne živim od ovoga. Znaš, ono, nije mi između ostalog jeste ti naravno posao da lepo izgledaš. Mislim, trebalo bi tako svi da razmišljaju koji se bave javnim poslom. Tako da je vrlo
vrlo važan segment kako i profesionalnog, tako i privatnog života. Ali ne znam, pronalazi motivaciju u nekim ciljevima koje sebi postavljam, znaš. Motivacije da, ali energije mi zafali. Znaš, energija je ono što je ti treba svaki dan da uskladiš milion obaveza i da budeš dobro pripremljen za ovo. Iako nam se učinilo da sa lakoćom radi većinu vežbi, znali smo da postoje neke od istih koje Banetu ipak teško padaju. Teže mi padaju one najteže. I velike težine i teške vežbe, znaš. Obično vežbe na kinezisu, to je sprava koja je vrhunska, stvarno, posljednja reč, tehnike i tehnologije što se tiče vežbanja, menja bukvalno celu teretanu. I bile su mi onako baš vrlo, vrlo teške u početku samom, vežbe u parteru, znači porađao sam se, nije mi bilo dobro stvarno. To su uglavnom vežbe za kor, za tu deo, stomak iza leđa, vežbe izdržljivosti, znaš, izdržaj na rukama, na ispravljenim nogama, mislim imam mali milion kombinacija, ali uglavnom su to, recimo kad mi zakaču noge za gurtne pa tamo radim neke izdržaje, pa neke, ne znam, trbušnjake u tom položaju, pa svašta nešto. E, to mi je na kraju treninga onako dođe baš da skroz padnem, da klonim, znaš. Ali dobro, to je posle toga najbolji rezultat, definitivno. Najinteresantniji nam je bio deo vežbe tokom koje je pevač morao da savlada dva konopca. Sa konopcima to su vežbe koje objedinjuju sve, ali najviše izdržljivost. Snagu i izdržljivost, znači moraš da imaš pa sve u suštini. I dobru kondiciju i da budeš izdržljiv, jer to ljudi koji, ne znam, koliko dugo vežbaju, koji su baš utrenirani vrhunski, pa ne znam koliko sekundi mogu da izdrže, znaš, u tom intenzitetu. Jer to kida sve. Znaš, to kad ovako je super, kao, znaš, ajde da preskačemo konopac, ali da uzmeš ovaj jedan, pa nije sve jedno, a kamo li sa dva, znaš. Kada je trener odlučio da je vreme za udaranje džaka, započeo je i Banetov omiljeni deo treninga, tokom kojeg može da isprazni nagomilanu negativnu energiju. Pazi, ovo ti je delotvornija moguća sprava za otklanjanje besa. Znači, ovde su ti svi one divne osobe koje mnogo volim, znaš, koje bi rado ovako u nekim uslovima nakautirao, ali, znaš, sa desne strane su one koji manje nerviraju, a sa leve oni koji više. Znaš, i onda tu se tako lepo izduvam na kraju treninga, da to bude vrhunski sve. S obzirom na to da je istakao da ga više nerviraju oni koji se nalaze sa leve strane džaka, pretpostavili smo da mu je leva ruka verovatno jača od desne. Pa dobro, ja sam, što bi neki rekli, levak. Ja sam levoruk, tako da, i levonog, i levoglav, tako da, što mi je. U stvari, desna hemisfera, to je to. Čak i kada nema vremena da dođe na trening, čini se da Bane lako nađe zamenu za određene vežbe snage. Radoš mi se okači za nogu, malo nosim u naručju, tako da probaj pa ćeš vidjeti. Ovdje imaš jedno 4,5 kila konstantno na podlaktici jedne i druge ruke. Mali boga mi ima 13-13,5, tako da to, znaš, kad podigneš jedno 28 puta u toku dana, znači ne postoji bolja vežba za znaš, i za ramena, i za leđa, i za sve, tako da, a uz to, znaš, kad malo, ne znam, pokosiš dvorište, malo radiš neke kućne poslove, recimo ribaš tepihe kao ja jučer, znači upalu najstrašnije imam svega, pogotovo ovaj gornji deo, tako sad sam malo razbio i to je to.
Ne postoji ništa što što je delotvornije za ono u borbi protiv stresa nagomilanog nego baš bukvalno ti poslovi, ali u prirodi. Znaš, ovo mi sad super, vežbamo u zatvorenom prostoru, vežbamo sa rekvizitima, ali ono pravo ti je najzdravije u suštini, znaš, zna i Miroslav, vežbanje na polju. Jer sve vežbe možda radiš i sa balatkama u kući, znaš. Samo zameniš malo, napraviš drugu kombinaciju i to je to. Nismo mogli da ne primetimo i da je pevač u poslednje vreme naglo smršao, te smo se pitali da li mu je to bila namera. Ja sam smršao sam dosta, pogotovo sad što nisam trenirao nekih mesec dana, pa, znaš, ono, troše se i mišići, troše se sve, ono, zalihe, znaš, tako da onako baš sam naglo, pa, ali dobro, brzo se ja i vratim, ono, nije. Generalno vodim računa o ishrani, ostale su mi neke navike još, ono, iz detinjstva, dok sam trenirao aktivno, a i, Miroslav, Boga mi je onako dobro me uputio i te neke tajne, znaš, koje treba sportisti da znaju ako hoće da postignu neki rezultat. I jedno bez drugog ne ide, znaš, to ti je kao u jednoj celini. Moraš dobro da odmaraš, kvalitetno i da jedeš i prave namirnice u pravo vreme i onda je svakako rezultat vidljiv. Zajedno sa suprugom Milicom, Bane se trudi da primenjuje zdrav način života i da konzumira kvalitetne namirnice. Sad je ona na nekom režimu posle porođaja, prvenstveno iz zdravstvenih razloga. Ona je bila i ranije, pre prve trudnoće, na toj hrono ishrani. Znaju oni koji se time bave, znači određene kombinacije hrane u određeno doba dana. Znači, zna se šta se jede u koje doba dana, šta se nikako ne jede i to je to. Tako da to daje rezultate vrhunski. Znači, svaka osoba koja hoće da malo, da kažem, poboljša i kompletno stanje on organizma i da smrša i da uz trening je to savršeno. Znači, baš se rezultati postižu neviđeno brzo i ne postoji taj ovaj efekat, znači, vraćanja kilograma. Meni to ne treba generalno jer mnogo se trošim ovako i na sve načine i na svim poljima, tako da više njoj pravim društvo i više, eto, da kažem, malo, eto, ja da povedem računa o nekim namirnicama i to je to. Dušu dao bih da te poljubim, život da se kraj tebe probudim. Kako bismo u potpunosti videli efekat pre i posle, dogovorili smo se sa pevačem da se krajem leta sretnemo na nekoj plaži i usnimimo koliko je bio vredan na treninzima. No, može u neki toples, u gaćice, šalim se. Pa dobro, ako me uhvatite na nekoj plaži, možda nekada, eto to. Eto, prilike. Ostavili smo pevača da lagano privede trening kraju, jer ga kasnije tokom popodneva očekuju brojne poslovne obaveze. Nekoliko sati kasnije našli smo se u muzičkom studiju u kojem Bane provodi dosta vremena otkako priprema treći po redu studijski album. Opušteno radimo i to je najbolja atmosfera za rad, definitivno, kad si opušten i kad nema nekog pritiska sa strane i kad nema mnogo ljudi, onda je najbolje. Kad smo uglavnom nas dvojica tu sami, tad nam je definitivno najbolja energija za rad i najbolje se kapiramo i najbolje pesme izlaze. Uvek tu nešto imaš da koriguješ, nešto da popraviš, nešto možda da otpevaš ponovo što ti se ne dopada. Pa preslušavamo i on i ja baš dosta puta i onda se iz tog preslušavanja, iz nekog našeg, neke interakcije, svakako napravi ono najbolji mogući proizvod. Tako da nikad ne ostavljamo posle, ne znam, prvog pevanja i posle prvog miksa sad kao to je to. Nego uvek ostavimo dovoljno prostora da možemo da to poboljšamo i da to što bolje zvuči. Čovjek ozbiljan profesionalac, šta tu ima, razumiješ, ono, mi imamo svoj jezik koji drugi ljudi ne razumiju, razumiješ. I sad varam,
Baran ove noći dane, baran, baran na sve niske grane. Shodno Banetovom senzibilitetu, zanimalo nas je da li unapred nagovesti autorima pesama kakve želi da budu ili pušta da određene numere same nađu put do njegovog srca. To je stvar dogovora prvenstveno... Da, i trenutka, i definitivno između autora i mene, znaš. U ovom slučaju Bane je definitivno pogodio ono što smo i on i ja na neki način i očekivali i jedan od drugoga i što smo priželjkivali iskreno od pesama. Mislim da smo malo onako stilski se pomerili da radimo nešto drugačije, nešto interesantno i svakako za mene novo. Možda sam ja više onako kritički nastrojen prema samom sebi, ali on je definitivno perfekcionista, ono, kakav se retko sreće, iskreno. I on imam sreću da kažem da je cela ekipa i Bane Opačić koji je autor pesme i više pesama koje radimo, koje ćemo raditi i snimati, a i on sam zaista pored njih dvojice, mislim, ne može da im promakne ništa što je da se potkrade neka greška ili nemam pojma, to je nemoguće. Saznali smo i da pevač nebrojno puta otpeva određenu pesmu u studiju, jer teži da je dovede do savršenstva, pa smo ga pitali koja od verzija na kraju bude i najbolja. Ona najprirodnija. Znači, mi smo se trudili da sad, jednostavno smo eksperimentisali da vidimo kako to zvuči, otpevano malo drugačije i malo drugačije i producirano, ali definitivno to bude negde između, znaš. Najviše moja interpretacija, ona koja izađe prva, sa nekim, eto, korekcijama. Imali smo prilike da čujemo i kako zvuči jedna od novih numera, koje će pevač uskoro predstaviti publici. Zanimalo nas je da li će i ostale pesme biti u sličnom maniru. Znam, što se tiče stila, to je negde približno. Taj fazon. Biće svakako dobra energija u pesmama. Znaš, ritmovi su različiti, tematika je manje više slična u tekstovima. Tako da, šta znam, mislim da sam za sigurno lestvicu ili dve unapredio i digao uopšte celu svoju priču muzičku na viši nivo, što mi je i bio cilj negdje. Čekam još nekoliko pesama i onda ću konačno složiti taj dugo očekivani treći album, a sve te pesme koje ostanu negdje za neki sljedeći izbor, svakako imam u glavi šta bih sa njima radio i sve će biti definitivno objavljene. Nema nasad, nema nasad za nas ljubavi, više nismo sami, sad smo ona, ja i ti. Mediji su mnogo pisali i o duetskoj pesmi koju je Bane trebalo da otpeva sa Milicom Todorović. Ipak, zbog neusklađenosti njihovih termina, plan je propao, a pevač sada razmišlja koja pevačica bi mogla da mu stane rame uz rame za tu priliku. Stoji ovdje kod Aleka u računaru već dosta dugo. On je to, pa manje više, i priveo kraju taj aranžman. Možda će biti nekih malih korekcija, ali to je to u suštini. I čekamo pravu osobu za duet, pravu koleginicu. Ne bih vam nešto sad otkrivao i niti onako ispucavao se na prvu, jer nismo još ništa definitivno odlučili. Svakako ćete saznati ekskluzivno kad dođe vreme za to. Imamo naravno nekoliko mojih dragih koleginica i prijateljica u glavi, pa ćemo vidjeti. Ali tu smo negdje blizu onog konačnog izbora. Odabrat ću prema pesmi najviše i prema nekoj svojoj energiji, ne znam. Mislim, mora da se poklapa prvenstveno da je legne pesma, a i da u duetu sa mnom to, da kažem, zvuči i izgleda onako kako treba. Znaš, kako svi očekujemo.
Ovih dana iz muzičke kuhinje izašle su brojne pesme, te u mnoštvu isti Bane istakao po njegovom mišljenju najkvalitetnije. Pa svakako moram da preslušam, jer moram da budem u toku, znaš, ono, koje pesme izlaze, dosta toga normalno ono što je najkvalitetnije i sam izvodim na svojim nastupima i onda stvarno moram da jednostavno budem, da se, što bi rekli, ovaj, da se updateujem, ono, bukvalno svakodnevno, jer mnogo, baš mnogo pesama izlazi. I od tih mnogo pesama bude nekoliko kvalitetnih i nekoliko koje, ne znam, naprave određeni uspeh, ovo ostalo jednostavno se ne čuje. Znači, Željko mi je ono što sam čuo, ovaj, vrhunski zaista, ono, posle toliko pauze u diskografiji nije ništa obeljivao jako dugo. Iskreno ti kažem, željno iščekujem taj album da čujem, da preslušam ceo. Ovo sad, ovaj single mi se dopada. Dopada mi se recimo Sale Kovačević, te njegove dve pesme. Ne znam, ima Tropiko, ima jako zanimljivih pesama. Sad šta će izlaziti dalje, nemam pojma, ali uglavnom, ovaj, to je ono što mi je onako ostalo. A ti si žena za sva vremena, ti si ko stvorena za ljubav i to pao dom. Obično se kaže da iza svakog uspešnog muškarca stoji prava žena. Zapitali smo se na koji način Baneta podržava supruga Milica i šta sve čini da mu ugodi. Čiji jeste najveća podrška i neko ko mi zaista uljeva neophodnu, ono, dobru i pozitivnu energiju u svemu što radim. Dobro, normalno, u privatnom životu, ovaj, to nije sad, da kažem, ono, tema ovog razgovora, ali što se posla tiče, definitivno najveća podrška i negde najpozitivnija, ono, najpozitivniji kritičar, ovaj, svega onoga što radim. Tako da mi zaista njeno mišljenje mnogo znači i negde, ovaj, jedna je od par ljudi koje zaista onako poslušam, ovaj, dobro pre nego što nešto donesem, neku odluku ili nešto uradim. Pa uglavnom ona vidi ono što ja ne vidim i obrnuto, znaš, ono, jer ja zaista sam pretrpan i obavezama, a i odgovornošću na mnogo strana, i onda nekad, ovaj, mislim, najviše, ovaj, situacija, neko sa strane to mnogo bolje sagleda nego ti sam. Tako da mi nekad mi otvori oči i to mi bude stvarno super da vidim gde grešim, da vidim šta bih mogao da unapredim, da ispravim, da poboljšam, znaš, ono, u poslu. I uglavnom su to neke konkretne, znaš, ono, stvari. Sad ne, manje više nisu neke sitnice, znaš, ono, kojima bih se bavio, nego i u nastupu, i u odabiru pesama, i u nekim konkretnim koracima mojim u karijeri, što se tiče i marketinga i svega, tako da, ovaj, uglavnom, ozbiljna podrška. I sad varam ove noći dane, varam na sve niske grane, varam. U određeno vrijeme kasnije tokom popodneva Bane je trebalo da bude u Pančevu u jednoj napuštenoj fabrici stakla u kojoj je imao zakazano snimanje spota za pesmu pod nazivom Varam. Specifična lokacija zbog same priče i samog scenarija, znaš. Moralo je da bude neko mesto koje skroz, ovaj, izgleda i napušteno i baš ovako, autentično, to nam je trebalo. Tako da je sve onda dolazi još više do izražaja, znaš, tako da je vrhunski baš. Ja nešto i nisam, ovaj, neki poznavalac, ovaj, estetike, ali za jako kratko vreme sam od mog dragog prijatelja Nikole
reditelja naučio dosta, da je to u stvari, to je u stvari onako jedna lepota estetike i šik, kako ga on zove, znaš, tako da nije ništa preterano, ništa kitnjasto, nikakav kič, nikakva ono šarenilo, znači baš je onako, iz tog razloga su i ove ovakve boje, ono, mislim, crna nije boja, ali vrlo malo boja ima. Ništa niste propustili, sve ćete vidjeti u spotu kad bude smontiran do kraja. Ja sam pre zadovoljan, znači stvarno je vrhunski, nešto što nikad nisam doživio ni na jednom snimanju. Od uopšte same postavke, same ideje, realizacije, ljudi koji su na setu, savršeno, iskreno. Pevač nam je otkrio i radnju nove pesme, koju će pokušati verodostojno da oslika u ovom posebnom ambijentu. Sama priča je u suštini konstantna neka smena i borba između dobra i zla, između belog i crnog, između čednosti i onog što to nije, ono, greha. Znaš, tako da konstantno se prepliče, znaš, između strofa i refrena. Pesma se zove Varam, ali to je izvučeno iz konteksta. Mislim, potpuno drugačije značenje ima sama pesma, čućete, pa eto, sami ćete proceniti. Ja sam generalno zaista prezadovoljan kompletno, počeo od pesme koju je i komponovao i pisao moj prijatelj Bane Opačić, Alek Aleksov radio produkciju, zaista sjajan posao su napravili i verujem da ću ovom pesmom, od ove pesme pa nadalje, napraviti zaista jedan ogroman iskorak u karijeri, uopšte u muzici, u svemu što budem radio nadalje. Ne znam, meni je srce ovoliko, vidjet ću šta će da ispadne do kraja, ali ono što sam video od ovog materijala snimljenog do sad, brutalno. Ljubi, ljubi, samo ljubi, ne gubi vreme kad se setiš mene. Na setu su bile prisutne i mnoge devojke različitih i zanimljivih odevnih kombinacija, te nas je zanimalo kakve su im uloge u spotu. Imali smo par devojaka koje su džuskave, imali smo par devojaka koje su svirale, svašta nešto, a naravno imamo i dve glavne akterke, dve glumice. Jedna je sva u crnom, druga je skroz u belom, tako da je kao ličenje neke čednosti i nekog greha. Pobeđuje dobro, pobeđuje belo, pobeđuje čednost. Ljubav u suštini. Dušu dao bih da te poljubim, život da se kraj tebe probudim. Stvarno ne znam gde bi nam bio kraj, padni u moj zagrljaj. Pitali smo Baneta da li u njemu preovladavaju dobre osobine ili ove druge. Nijedna osoba nije samo jedna, znaš, samo belo ili samo crno. Svako od nas posjeduje jedno i drugo, samo zavisi u kom trenutku šta izađe, ono, dođe do izražaja. Zanimalo nas je i da li je Bane nekada nekog prevario i na koji način. Verovatno jesam sad, u kom kontekstu, koga, to je Sad ne mogu da premotam film da ti kažem šta je bilo ko tačno, ali svakako, znaš, ono, i najmanja sitnica koga, ne znam, ako nekoga pređeš za nešto u, ne znam, u verbalnoj komunikaciji, u uopšte odnosu sa ljudima, možda se smatra prevarom. Nem svi nose crno, crno je pancirno, zapaljivo mi zrno. Skenirali smo i pevačev poseban styling koji je odabrao za ovu priliku. Ovo je jedna potpuno otkačena kravata, napravljena od ovih nekih kao karika. Tako. Skroz je ludilo fazon, ne znam koji je fazon, uglavnom nisam ovo vidio do sad. Crne rukavice, to je zbog jednostavno onako, i samo kadra koji snimamo, malo jeste vruće u njima, iskreno, ali dobro. Nismo mogli sad da nađemo neke tanke letnje, ne postoje. Ljubi, ljubi, samo ljubi, ne gubi vreme kad se setiš mene. Shodno specifičnom ambijentu i netipičnom Banetovom izgledu, zapitali smo se i da li će ga deca prepoznati kada budu gledala spot. Vrlo dobro prepoznaju moj glas, a sada će mene prepoznati fizički, vidjet ćemo. Ali pustit ću i malo više puta, pa će se navići. Ovaj fazon muzike ću od sad da malo više forsiram. Onako zvanično kad su neke nove pesme u pitanju, tako da bit će taj neki grekos folk, neki modern pravac njihov u kombinaciji sa nekim lepim
onako i aranžmanima i melodijama našim i mojim pevanjem, bit će interesantno. Budući da je lako, navići se na dobro. Ne sumnjamo da će publika Baneta Mujićevića biti iznenađena i oduševljena njegovom promenom muzičkog stila. Premijera spota očekuje nas najverovatnije u novoj jesenjoj sezoni, a do tada uživajte u pevačevim aktuelnim hitovima. Ljubi, ljubi, samo ljubi, ne gubi vreme kad se setiš mene. Ljubi, ljubi, samo ljubi, kad stanu laži, život će da krene. Ljubi, ljubi, samo ljubi, ne gubi vreme kad se setiš mene.